Ljuč. Ovo je najbolji levi bek, recimo. A ne znam to najbolji desni bek, Kapisarić, braće, možda, a? I to je to, braće, nema šta više. Hoće ovaj da bekne, ono. Ako mi se ne opet. Nema, ova kora su otišla niz brdo, braće. Ode mas u propast, brate. E, mislim, evo već negativno prezno. Pa može, može, može se stigne. Ako bude trajalo još dva dana, udehujte. Duže je klupa, čini mi se, radiš. Bravo. Urke, brate, uvijek imam ovaj uraz, majke. Je stavio tačku na I. Na I. Na kraj je stavio tačku, na J. Ovoga toku samo jebe visina, ne mogu dobar igrač. Ma, je uvek bio toliki, brate. Vazda, što bi se reklo, vazda. Nije on tazu, on je šta nije? Nije tazen, jer je već star. U ovim sportnim krugovima. Da? Nije tazen. Šta to znači? Prekaljen. Aha. Znači nije malo, nije tazen. Nije tazen. A to da, taze, brate, ima ono. Ima, ima, ima ribe, ima sve. Da se nadovežem na priču. Будь нешто кажете. И не марш у курат. Је ли има још нека прича за Жигу? Је ли има? Не, Рит Майкл меѓу оци. Шта је урадио? Рит Майкл меѓу оци. Ритно? Ритно. Како? Pa lepo petom, na trenutku da ga izvede, on je bio na 9. kilometru od bara, plivao je, od plivo je. Leđa. 9. kilometar to je on merio, jeli, po zamacima ruke. Da, da, da. Aha, to da napomenu, ja. Penal, sudio, au. Za neki 6 minuta, nadam da... 6 minuta, 6 razlike, ostaja ne prdis. Ostaja, predik se. Ponašaj se, dečko. Ne, uči su potenjivački meni. A? Osti prdno se osvijeti. Bravo. Mislim da je sad, mislim pa. Braće, mi sad u Beogradu imamo protivnike. Ozbiljno. I to ozbiljno. Viš. Au, brat. Jebo, kako ste prdite? A? Jebo, kako ste prdite? Jo, leđemo, bro. Ne, ne, ne. I čekaj, spale, nasti priču. Pa da, brat, on kreni video ono i rep, ono, zove se, raje, baš. I? I on Rit Michael među oči. I on isto. Da? To je familijarno. Da, da, da. To je porodic. I on je krenuo da ga uvede i on među oči. Bravo. Petom. Bravo. I onda se krenuo i vratilo za bar. Za bar? U jadranskom jeziku. Bela je. Skadarskom jeziku. U jadranskom moću. I petio. Jezero. Skadarsko jezero je bilo, ja mislim. Veštačko. Noga sudija, dva minutka, bravo. Jeste, jeste. I ovo je kraj za...
za Radnik. No, kraj se naslučivao, već je početak. Proja baci je. Dao mu je for veliki. Pa trči budalo jedan. Pa štara. Kaletovu neku asistenciju. Viktorovu našu. Gde tepane? Misliš? Gde da hvatam? Hvataj. Gleda u krilo, a? Na Viktoru. Valja. I sad je sudija počeli slučaj sve. Šta je vezi kada je dobio? Mi smo izgubili kontrolu na utakmicom. Da. I pukla ti se. Je pukla? Dobro, što se predstavlja da doktor nije. Gospodin je se bar previdu večer, se zvuči. Ovo je konobar iz ovog života. Da bude čelo do kraja života. Mesa. Uves meso. Šta je mu jedan ladan bištik se ne osjeća? Prođe će to za nedelju dana, ne brinu. A šta je bilo, nisam vidio, gudar ja? Pa. Da se primiri sve na krobeca. Kome je to? I sjeći ovo se. Koribe na svu. Au, bre, sinovi. Uli suku. Kakve su ovo tendencije na ovdje? Kakve razlike u rezultatima? Ništa mi nije jasno. Ko je ovdje lud? I da li ima nekog normalna? I da li ovdje ima nekog pravila? Nema. Zato da se svi znaju igrati. Svi znaju dati gol. Ne znam, brec. Mislim da je trener u pravu se postalo jasno. Nema nema zlatne medalje. Bravo. Ali nije mi jasno, brate. Šta se zabosom. Kad nam počinje liga ovaj Beogradska? Ne. Ali se prijavljava mi ove godine, za 23. Možda. Ali bolje da se ne prijavljamo, misliš. Kako su glupi, brate, ovaj namer ušao fal da prođe vreme, jevo. Ovaj to. A ja sinovi jurite rezultat. Sad stižu, stižu sad. Ovo je dobar igrač. Podsjeća na Petra Nenadića. Likom podsjeća. No može i više. Ovo ima dobro za tijelo. Koliko je Petar, a? Ima 2 metra. A znaš koliko ima Burazir tek, Braško? 2-3. Ma još je više čak. Više i od Džamba jebate. Džamba nema 2 metra. Dobro, ali ima u tomak. Koliko kažeš? Kurešte, nos. 9. Bravo. Bravo, budiš. Bravo. Stilo Atra
Ivan je na sudiju. Pogodio je učina grejanje. Šutira moje šutire ove. Jevac. Pa naravno, prosto. Sada je volao Kale. Kale zabije neku golčinu da susere u njih. Bravo. A jebi si Ivane, vrati. Da bi imao malo bolju realizaciju. A daj ti cepeli jedan, bravo. I ja... Bravo, Kale. Bravo, Kale. Ja sam rekao da je Bogdanu, dosta sveta promaču šansu. Ko? Da. Ja ga zjebam. Vodišu, da. Da, Bogdan. A dobro, realno,